tu sam te ogrebala. Znam, meni, ali divljaš mi to. Aj, možda me vidiš još sad, pa me vidiš tek za 20 dana. A što sereš toliko? Kodem, brate, ti za 20 dana. A što sereš tako? A što serem, ajde, vadi to. Da. Sad to sa strane gure, onako lepo. Ne sve zajedno, nego malo po malo da bi stalo. Trpaj samo. Deo po deo. Da uguram lepo na sve strane. Ti me jebi slađe bez kurca. To. Jao, brate, daj Bože, da 30. maks. Ne mogu više. Jesi, imala si osjećaj, brate. A ja sam rekla večeras i vanredno izbacila. Druže, znaš koliko sam računao? Ne, to ne. Znači, 100 puta. Drugog bi još 11. Da. Nije bilo Boga. Ajde, guraj sad ovo. Da, znaš šta smo se zajebali? Svi. Zaboravili smo, druže, da prošle sezone ulazak bio 7. Nešto, deo, da. Ubaci. Baca, ajde što ima danas. Ja kamere guslam za kraljine, kao za finalu. Oni verovatno već sve doneli. Znaš? To? Pa sad sve ovo slobodno stavi. Ja verujem, brate, verujem, verujem. E, pazi, Jovana, nemoj mi pomašaš žakove, ovi su moji, molim te držaj. Ovo se ljubili krvni neprijatelji, ništo grljenji ljubljenji. Či je ovo košulja na podu? Jasno. Ali nije, vidi kako ovo nije dobro, sve ovdje mogli se nabiješ 500 stvari. Ajde sad gornje džak mi dodaj. Ti si sve, ti ćeš sve spakovati. Sve. Ma gde je sve, ali ti vidiš imam cijel garderober još. Šta pričaš? Šta ćemo sa lutkama onim? Mini patike i majice. Meni jakne sve, šta da imam tu vidi? E, ja sam jakne spoklenio. A sad, možeš nekako da guram neke druge stvari te da pošto uzim? Daj nešto drugo. Brate. Luka, doj ga, neću te zvati, nećemo se čuti. Hvala ti, brate, srce si. Jo, Bože, pa šta je lepše, mogu da nam se desi. A to može da bude? Jan. Drži to. Drži, Nenade! Ubio me zvame! E, ali slušaj ovo. Ja ti kažem, imam loše osjećaje neki, ceo dan. A ja sam mnogo interesantna. A jesam ti rekao za anksioznost, ceo dan da ne mogu da dišem. Šta možda? Možda se ovdje možda odemo ti ili ja. A kako misliš razgovor? Pa lepo odemo na 20 dana jedno drugo. Šta ti je? Hoćeš čekat? Al kaj ne, prijatelje, prijatelje. Naravno. Pazi. Šta? Ja ću tebe čekati, nemoj rovca ako ti neko baca, ja sam kod kuće i ne jebem ribe, ne zujim, nego blejem kući, razumiješ? Možeš da jebeš, što su te u mozak, šta? Pa ja sam ti rekao, ja to neću, znači, kupit ću Sony 5 i igraću po cijel dan. Ne seri, gde ćeš ti da ideš, brate? Ima toliko kandidata, jedno 10 da idu kući na lupete. Da, ali možda sam se skurčio ljudima, možda mi idem na kurac. To se nikad, ljudi, ovde se nikad ne zna, ja vam objašnjam se. Znači, obavezno ome da vodiš računa, tu će sad svako da grabe... Ma ne brini, grabe kura. Gačeću, ti i ja se čujemo, Loka mi ide na vlog. Naravno. Ali Loka ti je napolje opušteni i totalno ovdje lud. Svega moje dragi. Ovdje ne, ovdje nije dobro. Ovdje samo lad. Pa ja, evo, Gačeću, kako si me onda u busu video za jebanci, ono kad smo išli tamo? Sjeća? A, daj si. Jel drugi čovjek? Ja nispadam sigurno sad, ja? Ja sam nešto načao da ti prvi ideš. Da bih ovo da vidim kada ti je leđ. Ja bih volio, veruj mi da mi vidiš leđ, evo iskreno. Pomak. Moli se Bogu za mene da odem. Znači, šta je ovo? Molim te. Ajde, ajde. To je tvoje, moje. Na, bogati. Samo. Što da se ne paku? Pa misliš da je fora? Ne mislim da je fora, nego... Te, bravo. Ja ne znam šta. Sve je moguće, imam u životu. Brate! Ma samo da se spakujem. Ne, ne može da bude sljedeće nedelje onda final. Pa da, sljedeće, ove nedelje, sad što ide od ponedeljka pa nadalje. To misli, cijela ova nedelja bude final. Da. To ispadne da smo onda ovdje do 24. tako? Da. Ako je rekao 287 dana. E, pa što će ti rekao, znači dvije nedelje. Pa onda... Onda možda bude dve, ali tebra mogu da izbaci lupom večeras petor. Da.